svake nedelje dolazi godinama i sa zlatnom medaljom. Dokle bre više? Složit ćete se, to ne može svako. Svi oni vole da budu dobri i dominantni, ali kod njega je to onako baš jako izraženo. Moje ime je Vuk Ćelić, bavim se plivanjem, treniram u Pivačkom klubu Vojvodina i izborio sam olimpijsku normu na 800 metara crawl. Počeo sam da se bavim plivanjem u petoj ili šestoj godini, tad sam položio i onda sam krenuo na vaterpolo i plivanje paralelno. Vuk je vrlo rano počeo sa plivanjem, ali to rano je uobičajeno u plivačkom sportu, pošto tu deca, to plivanje je jedan od bazičnih sportova i deca u principu krenu vrlo rano na plivanje, poput atletike i poput gimnastike. Ja. Niko nije očekivao da će on pokazati nekakvo interesovanje, da će pokazati taj talenat. Prosto nismo ni znali dok nije krenulo do nekog takmičenja. Mogu vam reći, stvarno me iznenadio kako je brzo počeo da osvaja, da bude prvi. Bilo mi je lepo da pobeđujem. Imao sam jako puno dobrih drugara u tom momentu, jako velika grupa je bila i jako sam se slagao s njima i bilo mi je lepo na treninzima. To je meni bilo nešto nezamislivo da tako jedan mali dečko od 6-7 godina da može tako da pliva. Mislim da je Vuk već od 8-9 godina imao i do 10 treninga nedeljno. To je bilo, naravno, prilagođeno njegovom uzrastu, ali obaveza, znači, od malena postojala i ozbiljno se radilo. Naša uloga je bila da mu se nađemo za šta god. Od suze do osmeha, do isprati, dočeka i šta će se pojesti. Kad je krenuo da osvaja medalje, imao je valjda nakon 7. ili 8. godine, onda je moj muž njemu za čestitku, za zlatnu medalju, dobio čokoladicu, a od mene u ono vreme dali 50 ili 100 dinara. To se dešavalo da je on vikendom plivao po, ne znam, 5-6 trka u 5-6 trka. On osvoji sve prva, nekada druga mesta. Negde i kiksne, mislim, nije bilo samo da je u svakoj trci pobeđivao. Ali ti uspesi su nekako išli sami sa sobom, jednom uzlaznom putanjom. Ono što mi je ostalo jako urezano je njegovo takmičenje kad je bio mali ježek, gde je osvojio ježek, a on je bio prvi. I mislim da, koliko znam, posle njega, ne znam da li je iko iz Srbije osvojio ježek, a pre njega nije. Plivanje je pre svega jedan od najzdravijih sportova, zato što je cijelo telo angažovano, srce se dosta razvija i pluća zbog disanja. Ja sam imao problema sa nogom kad sam upisao plivanje, sad više nemam, tako da za zdravlje utiče zaista pozitivno. Divan sport koji je izuzetno težak i naporan, izgrađuje stabilne ličnosti, izgrađuje odgovorne ljude, izgrađuje ljude koji su uporni. Jako puno zahteva odricanja, neprospavanih noći, da se jako rano ustaje ujutru, posvećenost, ali sa druge strane pruža veliko zadovoljstvo. Ovo je jedan izuzetno težak sport, jednostavno nije mnogo interesantan i što ga sa strane ljudi zovu sport za one ljude koji imaju izuzetno
snažnu glavu. Morate jednostavno psihički biti spremni na neke stvari koje su i monotone i da dugo traju i da bude jako teško u tom trenažnom periodu. Jako puno ste sami. U celoj priči ste sami, nemate ekipu. I ako nemate taj neki sklop ličnosti koji će vas u tome voditi i da budete prosto usmereni na sebe i na neki svoj fokus, nema od toga ništa. I sama trka isto je zaista negde preteška, zato što, ne znam, tipa na srednjim prugama kad postane teško ima još 100 metara, a na dugim prugama kad postane teško imate još 800 ili 700 metara i morate zaista biti psihički pripremljeni da izgurate trku do kraja kako treba. Na početku karijere sam plivao delfin, onda sam prešao posle toga na leđno, pa tek posle toga na kraul, na nagovor mog bivšeg trenera iz Slovenije. Kada su plivači još u ranom uzrastu, trenerov posao je da proceni za kakvu vrstu discipline je on. I nekako, meni nikad nije išao sprint, na primjer, a verujem ni Vuku, nisam eksplozivan, nisam nešto jak, tako da, a dosta sam izdržljiv kao i Vuk, tako da je nama to leži. Pa on je dugoprugaš sa, u principu, tim nekim segmentima srednjeg prugaša. Znači, neko ko pliva 1500, u principu pliva i 800 i 400 metara. 800 metara slobodno, pa to je u suštini da možete 800 metara da plivate kojom god tehnikom želite. Najbrže je kraul, najsporije prsno i nemate mogućnost da menjate stilove u toku te trke, već kako krenete, tako morate i da završite. Iako svi misle da se ljudi sklanjaju sa tih dužih disciplina, dosta plivača pliva naše discipline. Pogotovo sad kod mene u juniorskoj kategoriji plivanje je otišlo dosta na veći nivo i vremena u juniorskoj kategoriji su maltene ista kao i u seniorskoj. Svaki segment trke, znači, ima neku svoju postavku i tehničku i kako se pliva, koliko ima zamaha u određenom periodu, kako noge rade, da li rade, ne rade, da li je na rukama većina te potisne sile i tako dalje. Znači, to je kod dugih pruga vrlo, vrlo interesantno, što je, nije samo što mi to ovako gledamo i kako izgleda, skočiš i plivaš daleko od toga. Pre svega bih istakao to što sam pobedio na centralnom evropskom prvenstvu kao kadet 2012. godine. To mi je prva, da kažemo, velika medalja sa reprezentacijom. Jako mi je drag takođe i miting Ježek u Sloveniji. Tu sam pobedio 2006. godine. I posle toga mogu još da izvojim evropsko prvenstvo kao ulazni junior, gde sam ušao u finale. I verovatno evropsko seniorsko prvenstvo gde sam bio u finalu i evo sad na kraju a olimpijska norma. 2016. u oktobru počinje naša saga i koja je rezultirala sada u junu mesecu otplivavanjem a olimpijske norme 2019. godine i postavljanjem Vuka kao 100% olimpijskog kandidata za Tokio sada ove godine. Ovi poslednji rezultati, finale evropskog prvenstva, plasman na olimpijadu, norma za olimpijske igre, to su negde, pored mase drugih vrednih rezultata, ovo je negde nekakav pečat u onom dosadašnjem radu. Trenzi su mi u suštini bazirani na efikasnost, na neku brzinsku izdržljivost, na aerobu, a u tom, da kažemo, samom periodu pre takmičenja, tih nekih nedelju dana pre takmičenja, imam oporavak i hvatanje ritma za trku. Nas dvojica plivamo dosta više kilometara od ostalih, zato što ostali plivači u našoj grupi su više sprinteri, a mi smo long distance plivači.
plivamo 1500 metara, 800 metara i 400 metara crawl i uvek imamo različite treninge od ostalih, tako da veoma specifičan način na zvojice treniramo. 15 treninga nedeljno, ujutru pliva od 7 do 9 ujutru, popodne svaki dan ima rad na suvom, da li u teretani, da li poseban suvi trening od 4 do 5 i od 5 do 7 pliva. Samo je sreda slobodna popodne i subota popodne i nedelja ceo dan mu je dan za pasivni oporavak, kako mi to zovemo. Ja njemu služim da ga vijam, a takođe on meni da ga ja vijam, da bi poboljšao svoju brzinu i on takođe, jer naši treninzi su veoma teški da se plivaju sami, teško je psihički i veoma pomaže kada imate nekog ko prolazi kroz isto sa vama. To je nešto što izgradi u sebi jednu osobinu da kad nešto radi, da bude vredan, da shvati za svojim radom će doći do nečega što želi, do nekih rezultata koje želi. Tehnika je nešto što se usavršava tokom cijele karijere. Radili smo dosta sad na pripremama, na pronalaženju nekih nedostataka. Našli smo ih, imam još dosta prostora da se unapredim u tom segmentu i radimo sad polako na tome da uklonimo te nedostatke. Tehnika pokreta je izuzetno važna rezerva i generalno to je ono što mislim da u narednom periodu, Bože zdravlje, jer on je mlad čovek i kako budemo usavršavali tehniku pokreta koja po meni nije baš još uvek na tom nivou kvaliteta koja treba, ako to budemo uspeli da popravimo, Vuka čeka izuzetno blistava budućnost i mislim da će biti spreman za najviša svetska dostignuća. Ja sam kod trenera Veretića došao u jednom jako teškom periodu u mojoj karijeri. On me prihvatio kada bi retko koji trener pristao da radi sa mnom i uspeli smo da se vratimo i da se dignemo, da podignemo nivo rezultata. Generalno smo ostali zajedno i kad je bilo loše i kad je bilo dobro i ja sam mu zaista zahvalan jako na tome. Tako da smatram da je naš odnos zaista jak i jako dobar i iskren, pre svega. Kod Vuka je taj psihološki moment izuzetno važan. Mislim da je taj neka dobra saradnja moja i njegova upravo iz međusobnog razumevanja, međusobnog poštovanja. Prvi cilj nam je Evropsko prvenstvo u Budimpešti, gde ćemo sigurno, da li će to neskromno zvučati, pokušati da napadnemo finale. Kad se uđe u finale, tu je sve plasman u finale, onaj što ćemo mi ciljati i to je ono što smo zacrtali čvrsto. Da li ćemo uspeti, ja se nadam, jer ja smatram da je on ta veličina. Cilj mu je da pliva u finalu olimpijskih igara, čini mi se, tako nam je on pričao, tako da ja ga podržavam u tome maksimalno, jer onda kada znam da on to može, a treniramo zajedno, onda znam otprilike da procenim i neke moje mogućnosti. Prvi veliki cilj koji sam zamislio je na Evropskom prvenstvu u maju. Tu se nadam svakako finalu i možda da se uključim u borbu za medalje. A na Olimpijadi bih, eto, voleo, mislim, da se plasiram u finale, a medalja ako bude, naravno, bit će kruna karijere. Plivački klub Vojvodina je izuzetno ponosan na to što je poslednjih 10 godina napravio takav trenažni program, generalno trenažno okruženje koje može da iznedri ljude za olimpijske igre. Trenutno u Plivačkom klubu Vojvodina u prvom timu imamo 5 plivača sa olimpijskim normama, 2 sa A olimpijskim normama i 3 plivača sa visokim B olimpijskim normama. Odlazak na olimpijske igre je jako veliki uspeh. Mi kao narod smo malo nezgodni po tom pitanju, pa sve osim osvajanja medalja doživljavamo na jedan način kao neuspeh. U stvari,
Sam odlazak je velik uspeh. On je za mene već pobednik. Osvojio nešto ili ne. Zadovoljna sam zbog svog deteta i sve druge dece koja odu na olimpijadu, jer je to negde vrhunac njihove karijere i njihove ostvarenosti.